I evo došao je trenutak za mog i vašeg prvog gosta. Najavila sam vrlo zanimljivu temu, a i jeste zanimljiva tim pre što je u fokusu internet nasilje i sve one zamke koje vrebaju na internetu. Da li internet prednost ili ima tu puno toga što ne znamo, a opasnost je svakoga dana. E, o tome ćemo govoriti. A nema boljeg sagovornika od Nikole Rajkovića. Šta je sve ovaj mladi čovek, ja ću morati da pročitam. On je menadžer za terorizam, master menadžer za terorizam, organizovani kriminal, bezbednost, specijalista za terorizam i organizovani kriminal, specijalista forenzike, menadžer bezbednosti. Gospodine mladi Nikola Rajkoviću, dobrodošao u jutarnji program i drago mi je zaista što si izdvojio vreme za nas. Hvala na pozivu. Ovako jedna zanimljiva tema, ovako jedan mlad čovjek pun znanja ovim nekim svakodnevnim zamkama koje vrebaju pre svega decu, ali i odrasli nisu zaštićeni. Pa da, nije to samo ovo apel za poziv na naše predavanje samo za mlade, već i za sve one koje su, kako bih rekao, digitalno nepismeni, zato što je to glavni problem današnjice, naročito kod roditelja. Ti si deo jedne vrlo zanimljive grupe, odnosno predvodiš jednu neformalnu grupu za bezbednost koja organizuje svakojaka predavanja i imali smo priliku da ispratimo i kada ste se bavili nasiljem nad ženama i nasiljem uopšte, je bila jedna zanimljiva rekonstrukcija ili kako te se dozove, simulacija događaja. Zaista to je izazvalo veliku pažnju. Sada se bavite nekim vrlo, vrlo aktuelnim temama i o tome će mladi ljudi imati priliku da slušaju danas u sali Omladinskog kulturnog centra od 17 sati. No šta je ono o čemu ćete govoriti? Šta je to na šta je potrebno skrenuti mladima pažnju kada je internet u pitanju? Pre svega, svi znamo da 21. vek je, mislim, sve češće i sve više mladi koriste internet. Naravno, internet je izuzetno koristan, naročito za učenje, za komunikaciju, naravno, to svi koristimo. I naravno, sada može biti izuzetno štetan, odnosno može se zloupotrebiti na više načina. Ono što je interesantno je da imali smo više primjera kod nas kako je to internet zloupotrebljen. Imamo vršnjačko nasilje koje preraste u sajber, odnosno sajber u vršnjačko, gde deca danas sve više koriste ove moderne programe, photoshopove, i na jedan od načina oni to rade iz šale, ali zapravo to ima sasvim neku drugu aspekta, se može vidjeti da je u pitanju zapravo vršnjačko nasilje koje kreće pre svega tako, a zatim nakon toga se te slike objave na internetu gde se ismejavaju ta druga deca i to prelazi u sajber. Da, vrlo je zanimljivo. To zapravo prerasta u jedan sistemski problem. Veliko je polje prednosti koje nudi internet i prosto se ne može zamisliti funkcionisanje ni škole, ni organizovanje slobodnog vremena bez interneta. Da li su roditelji realno u velikom problemu da suzbiju eventualne štetne posledice? Da li su mogućnosti da ikako isprate dete kako ne bi upalo u neku zamku koju internet ima? Prvo bih rekao da roditelji nemaju mogućnost kontrole, odnosno imaju mogućnost kontrole, ali oni to ne znaju da rade. Kad kažem kontrole, mislim na kontrolu svoje dece, čime se oni zapravo bave na internetu, šta rade, kako ga koriste. Ono što je interesantno je da digitalna nepismenost naših roditelja dovodi do toga da oni ne mogu da isprate sve to. Deca, roditelji možda znaju više o životu, ali deca znaju više o internetu. To je lepo rečeno. Pa, otprilike. I istina je. Istina je, zato što, mislim, normalno je da ćemo mi mlađi bolje da se snalazimo na kompjuteru, na internetu, i koristimo ga za razne stvari, tako da naši roditelji ne koriste toliko, možda uđu da pogledaju, ne znam, eto, Face ili ko već ima, ali nemaju oni toliko znanje da mogu da nas iskontrolišu. Da. To je jedna opaska mlade devojke, moram to da kažem javno, koja kaže: moja mama zna samo da sredi svoju virtuelnu baštu i to je sve. Da, da li to odgovara istini, da li je to realna slika? Odgovara, definitivno. Jel tako?
Nažalost, nažalost. Reci mi, Nikola, koliki je prostor tog nekog, neke druge strane interneta, taj neki darknet o kome se vrlo malo priča, vrlo malo zna, a gde mladi ljudi mogu bukvalno videti sve grozote ovoga sveta i lako uploviti u sekte. Vi ste se bavili kao neformalna grupa i tom temom i u razne neke zamke koje internet nosi sa sobom. Kažem vam opet, internet je jedno od prostora gde se rade razne zloupotrebe, jedno tih i vrbovanje, rekli ste sami, za ulazak u te sekte. To je samo jedan od načina. Zatim, nije to samo, nisu samo sekte problem. Problem je recimo i pedofilija koja se javlja preko interneta, odnosno komunikacija sa, sa decom i stupanje u kontakt sa njima, a zatim i, nažalost, i više od toga. Sledeća stvar je, što je interesantna, da pored ovih zloupotreba imamo igricu koja se pojavila, Plavi kit. Da, to je bilo, to je vrlo, to je nešto strašno i nažalost je zaplovila i u našu Srbiju. A kakve su statistike? Vi ste se bavili istraživanjem ovog područja. Da li na ovom prostoru, dakle u našem regionu pa i gradu, postoje deca koja su upala u neke zamke interneta, koji su tražili pomoć? Da li postoji prosto, o svakoj temi kažu stručnjaci mora se delovati preventivno. Da li su naš, da li je naš sistem spreman za preventivu? Da li ako postoji sumnja roditelja da ode u policiju, roditelji zapravo i ne znaju kome da se obrate, uglavnom je to najčešći problem, da li će neko reagovati na vreme? Kako to funkcioniše? Da li ste istraživali? Jesmo, imali smo malo istraživanje gde deca uglavnom ne govore to svojim roditeljima, a situacije gde se požele svojim roditeljima da imaju neki problem, da je neko izbacio neku njihovu sliku iz Photoshopa koja im nanosi, eto kako da kažem, duševni bol, to je retkost i to se može delovati samo ako se zna, ako se zna ko je u pitanju, jer internet, nasilje zapravo pre svega velika anonimnost, jer mi možemo da pravimo lažne profile, svašta nešto. Ista je situacija i sa starijim osobama. Imali smo primjer u našem gradu gde je žrtva sajber nasilja bila jedna od profesorki srednjih škola, to je jedna srednja škola, a zatim jedna osnovna škola. Sada, to što mi izbacujemo naše privatne slike i želimo da, eto, da pokažemo sve to gde smo, šta smo, što zapravo šta smo jeli, šta smo popili. Da, to je po meni izuzetno loša stvar, zato što ako već izbacujemo tako neke slike, moramo da vodimo računa šta izbacujemo. Jer vrlo, vrlo lako može da se zloupotrebe sve te slike. Ali čekajte, sada meni nije jasno. Facebook profili su načelno privatna stvar svakog pojedinca. Stoji i to da ukoliko se neko bavi nekim javnim poslom, mora da vodi računa generalno o svom imidžu, imidžu ustanove u kojoj radi, ali da li postoji neka striktna pravila ako je taj prostor stvoren da bi se ljudi razmenjivali svoje utiske, eto neko voli da pravi selfie, neko voli da slika šta je jeo svakog dana, svako ima različite afinitete, da li postoji negde neko pravilo dokle može da se ide, jer utisak je da nema pravila, a kada sve ode nizbrdo, onda se setimo da baš i nije tako trebalo. Postoji li model neki koga se treba pridržavati kako ljudi ne bi realno došli u opasnost, da eto budu izvrgnuti ruglu i trpe neku duševnu bol? Pa sve to individualno od osobe do osobe. Kao što ste rekli, neki vole ovo, neki vole ono. Moj savjet je ne objavljivati takve stvari. Zato što u svakom trenutku možemo biti žrtva ne samo sajber nasilja, već možemo biti žrtva gde ćemo biti u pripremi za vrbovanje, na primjer za sekte, naročito se ovo dešava kod trgovine ljudima. Imali smo situaciju gde smo na predavanju pričali o tome da se za trgovine ljudima najčešće vrbaju preko interneta. Tu imam slike o vama, ja mogu da vidim ko ste, šta ste, gde se krećete, šta radite, s kim se družite, i da imam neku sliku o vama, a onda ću da ja spremim priču koju ću vama da iznesem kako bi vas vrbovao u tako nešto. Nudim vam posao, odlična zarada, tako te stvari, i onda vas bukvalno vrbujem u neki od lanaca.
Znači, svaki od onih slobodnih oglasa, ukoliko tražite posao, javite se, je potencijalna opasnost i treba se lepo raspitati. Naravno da je potencijalna opasnost, zato što, mislim, ne treba biti paranoik. Možda to jeste stvarno dobra ponuda za posao, ali opet, pre svega, ispitati pozadinu tog oglasa. Ko, šta, gde, kako, ne upuštati su takve stvari. Znam primere gde su devojke odlazile preko granice da rade i u Švajcarskoj i slično i onda završile u lancu trgovine, na primer. To je vrlo strašno, ali sada bih pitala nešto drugo. Pričali smo o igricama, to je opasnost za decu, međutim ovih dana mediji su se bavili jednim vrlo šokantnom stvari, da su prosto sistemi velikih firmi, velikih institucija, sistemi države u opasnosti od hakera. Da li zaista trebamo da brinemo kada gurnemo svoje kartice u bankomate i da li je internet dobar alat za one koji znaju da rukuju, da izmanipulišu našim ličnim životom? Da li to baš tako jednostavno može da funkcioniše? Znate kako, svaka pretnja, naročito sajber, ne sme se staviti po stranu i da mislimo da to ne može da se desi nama. Evo, imali smo, ako su neke velike zemlje bile na udaru, poput Amerike, Rusije i Kine, ne znam koje već sve države su, eto sada što su javili, zašto ne bismo bili mi? Oni su verovatno mnogo, oni su razvijeni zemlje od nas, imaju taj neki sistem zaštite, a mi nemamo toliki sistem zaštite, znači mi smo još lakše na meti njima, samo ne znam što su nas obišli. Možda nemamo toliko interesantnih stvari. Ili niko nije hteo da nam kaže. Ili niko nije hteo da nam kaže. E pa dobro, a kad smo već to rekli, na kom nivou su naše snage bezbednosti, što se toga tiče? Mislim da su na niskom nivou, mislim, zato što imamo mi stručnjake, ali ne mogu da postignu taj posao da radi. Imali smo primer, evo samo jedna stvar, gde su dvoje klinaca u Beogradu hakovali video BIM koji je u centru grada, koji prikazuje, ne znam, vreme i tako to, igrali su igricu. Samo su ukazali na propust iz ovih sajber bezbednjaka da ako su uspjeli oni da naprave da igraju igricu na onom video BIM-u, šta može da se uradi? Da, a mene sad zaista zanima da li smo mi u problemu sa kadrovima ili sa tehničkom opremljenošću. I jedno i drugo. Postoji, naravno, kažu da Srbija nema novca. Po meni Srbija ima novca, samo ne ulaže kako treba, ako ćemo iskreno. Naročito najmanje ulažemo u bezbednost. To što kupujemo oružje, što dobijemo na poklon oružje, mi to vraćamo na neki drugi način, ali to je sad druga tema. Ono što je interesantno, da mi uopšte ne ulažemo u sajber bezbednost. Nikako. To mi sada pričamo non stop na internetu, pojavila se neka, ne znam šta je, udruženje ili ne znam, neka kampanja o bezbednosti dece na internetu. Slažem se, treba, bitna je edukacija, to je preventiva. Jer ne može niko od nas sedeti kući i sad ja da stojim nad vama, da vas gledam šta vi radite na internetu. To je jednostavno nemoguće. Ne mogu da vas ispratim tako šta radite, čime se bavite. Naravno, tu postoje... Tim pre što i deca i mame i tate i svi gledaju svoj telefon, tablet, računar. Kako ne. I naravno, tu postoje sinhronizacija, recimo preko Gmaila, šta vi pratite, gde to postoje neke represivne mere koje možete da sprovedete ako želite, da uđete u historiji vašeg pretraživača i da izlistate gde je vaše dete, šta je radilo. Pametno su deca, oni to lepo delete i to se više ništa ne vidi. Da, ali kao neko iz oblasti digitalne forenzike, pošto sam i to po struci, mogu da vam kažem da postoje alati koji mogu da vrate sve to i da vrlo lako... To me zanima. I vrlo lako, mislim, kad kažem alati, mislim na program, odnosno softver koji može da se instalira, do duše, malo se teže nalazi zato što košta, ali... Ali roditelji koji imaju sumnju, trebalo bi da zatraže savjet. I ono što bi savjetovao roditeljima, podhitno neka obuka ili ne znam, više provedite vremena za računarom, morate da kontrolišete svoje decu. Jer nisu samo deca žrtve, potencijalne žrtve, već i vi sami možete da budete. Mislim, ono, neko vam pošle, mislim, kako bi sad to, danas postoji, elektronsko nasilje nije zapravo samo nasilje preko interneta, to su i poruke koje možete dobiti, neku preteću poruku, imamo ove aplikacije, Viber, WhatsApp,
društvene mreže, Facebook, Twitter, LinkedIn i tako. Te, beskonačan prostor. Jednostavno, da, naravno. Ono što bi trebalo da samo da se da ne nasedate na svakakve stvari, jer znam i primere starih gde su imali, to se zove zapravo sexting, dopisivanje, razmenjivanje poruka seksualnog sadržaja, i to je danas, eto, lakše je omogućeno ljudima da razmene svoje iskustva, da tako stupe u kontakt, ne znam, sa nekim osobama sa kojima su nekoj od veza ili, ne znam, možda potencijalno, i šalju svoje slike jedni drugima, i to se vrlo, vrlo lako može upotrebiti. Imamo ove estradne zvezde koje se odjednom se pojavi njihova slika u jednom, pa otkud to? Da, da. Zar to nije dokaz zloupotrebe? Jeste. Vrlo zanimljiva tema koju smo samo dotakli. Treba češće, tim pre što stav je vas, stručnjaka za ovu oblast, da nema dovoljno u školama učenja o internetu i da se informatika ne uči na pravi način. Da li se slažete sa tim? Slažem se s tim što bih dodao da je potrebno učenje o bezbednosti na internetu. Antivirusi koji mogu lako da vas zaštite od nekih udara. Ljudi misle da je to bezbedno, kao, ma nije to ništa strašno. Neće mene i tako te stvari. U suštini potrebno učiti više o bezbednosti. Deca danas mnogo više znaju od svojih nastavnika, moram da priznam. Mislim, 21. vek je, odeš na čas iz informatike i onda tvoj profesor tebe uči šta je to miš ili tastatura. Mislim, to su ulazne i izlazne jedinice nekog računara. A on vas gleda onako, kreće očima kao... I dopisuje se. Jeste. Vreme curi polako, meni je žao što moramo u ovom trenutku da završimo na ovu temu. Naravno, to nije kraj, ja se nadam da ćeš uskoro biti opet naš dragi gost, da ćemo srediti utiske sa ove tribine koja bi trebala da krene u 17 sati u sali Omladinskog kulturnog centra. Mnogo ti hvala na vremenu koje si izdvojio za nas. Verujem da će svi oni koji su gledali i slušali ovaj razgovor da dobro razmisle o tome šta sve treba da nauče i kako da kontrolišu svoju decu, pa i sami sebe, da bi se zaštitili od svih zloupotreba na internetu. Vi, poštovani gledaoci, ukoliko želite da još jednom pogledate ovaj razgovor i da pažljivo preslušate sve ono o čemu smo danas razgovarali, ovaj razgovor možete videti na našem YouTube kanalu, a nešto kasnije na našem sajtu biće i ispisan ceo tekst. Nastavite da gledate jutarnji program Radio Televizije Vranje, bit će tu još puno zanimljivih informacija do kraja današnjeg druženja. Naš gost Nikola Rajković.